Povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, Udruženje penzionera Dositej Obradović priredilo je druženje u restoranu Lola za sve pripadnice lepšeg pola. Udruženje na čijem sam ja čelu, mi tako gajimo tu neku tradiciju da za naše dame organizujemo tako neko druženje. Jest da to nije danas sve osmi, ali za nas je večeras 8. mart, dočekat ćemo ga ovde. Pa eto, za naše članove mi to organizujemo tako uz neke skromnije ovako poklončiće, druženje, igranku, zabavu, veselje, i što je najbitnije, nama je jedini cilj da se omasovimo, da se družimo, da dođemo i da ispunimo želje jednu. Ja se zahvaljujem sponzorima, stvarno im se zahvaljujem, i uvijek su uz nas i uvijek nam tako izađu u susret kad su ovakve neke zaveda nakon. Ipak smo mi penzioneri, možda ja delim ovako malo mlađe, ali boga mi, penzioner sam i ja. Tako, stvarno im hvala i da nam se pridružuje i u budućnosti. Ahmo Peljto je na samom kraju svim damama poželeo srećan 8. mart, Međunarodni dan žena, u ime Udruženja penzionera Dositej Obradović.